dobro večer, kako hoće da pozdravim sve prisutne, goste, veoma često viđam ih i kod mene na rudničkim vrelima, a posebno bih pozdravila književni klub 21 iz Smederevske Palanke, posebno domaćicu Dilju Milosavljević. Čuješ ti me? Treće doba. Sad kad prođem našim parkom, obuzmu me žmarci, nigde jednog ovladinca, sve babi i starci. Manje više sve ih muči, jedna ista tema. Šta je rekao Krkobabić? Što penzije nema. Manje više, to sam oprostite, sad sam pogrešila. Todor kaže ti osobi, imaš nove zube. Života ti je pomažu kad se tvoje ljube. A ti osav česti čovek, naglo, pocrvene, nisu novi, ostali su od pokolje žene. Što pričaju jedan drugom, to ni cirkus nema. Jednom buči nesanica, a drugom se drema. S trgovcima loše stoje, zbunje ih natpis. Kad je nešto zabadava, zašto piše gratis? Zašto kad se ne šeće, što ih šalje vlada? I što nema za reumu jeftinih komada. Svi odreda kažu mogu da predvide kišu kad im sejeve u kostima i kad teško pišu. Napisat će peticiju da je prava zloba što ih mađi nazivaju ljudima trećeg doba. Od njih žive svi travari, apotekari, prodaju im sve i svašta da se ne ostaju. Znaju dati zadnji dinar kao drugi kriju da nabave taj čudesni muškarci lek za potenciju. To ih tera da se žene i kad dođe stota i govore sad sam sreo ljubav svog života. Hvala.